Kao što i sam naziv ovim kaže, Jugoslovenska muzika bez Jugoslavije je u stvari jedna studija koja je posvećena jugoslovenskoj muzici, ali u vreme kada je jugoslovenska muzika, to je kada je Jugoslavija prestala da postoji. Konkretno reč je o analizi koncerata tri muzičara, tri izvođača, koji su održani u Beogradu nakon 2000. godine, dakle o koncertima Tereze Kesovije, Doris Dragović i Dina Merlina. Dakle, reč je o recepciji jugoslovenske muzike u Beogradu, odnosno u Srbiji, nakon 2000. godine. Već sama tema, sama tema je na neki način kompleksna i škakljiva, nije baš dobro reč škakljiva, na neki način problematična, odnosno teška. Reč je naime o muzičarima koji su u vreme rata u nekom trenutku izjavljivali da nikada više neće dolaziti i nastupiti u Beogradu. Nakon završetka rata došlo je i do promene atmosfere donekle i do toga da su ovi muzičari i ovi izvođači promenili mišljenje. E sada, ovi koncerti održani su sa velikim uspehom, ali sa druge strane kontekst i atmosfera šira u kojoj su bili održani nisu bili uvek pozitivni, odnosno bili su obojeni ratnom prošlošću. I ova knjiga se, dakle, bavi, pod naslov knjige koju ovde ne vidimo je Koncerti kao mesta sećanja. Bavi se sećanjima, sećanjima na rat između ostalog, ali i sećanjima na Jugoslaviju, odnosno na doba koje je ratu prethodilo. Moje predstavljanje ove knjige biće pre svega usmereno na teorijski pristup i metodologiju ovog istraživanja, pošto sam antropološkinja, Anina koleginica, tako da sam tako zamislila predstavljanje ove knjige i trudit ću se da budem što kraće i da na neki način u stvari ukažem na to na koji način je Ana Petrov uspela u stvari da priđe ovoj izuzetno kompleksnoj i aktuelnoj problematici. Dakle, to je jedno multidisciplinarno istraživanje koje se upisuje pre svega u jugoslovenske studije. Jugoslovenske studije se bave kako Jugoslavijom, tako i periodom, odnosno državama koje su nastale nestankom Jugoslavije. Zatim upisuje se u studije sećanja. To je takođe jedno zanimljivo disciplinarno polje koje zapravo se razvijalo u toku 20. veka, a koje je počelo da se razvija od onda, od kada je u stvari se razvila ideja o tome da sećanje nije isključivo individualni fenomen. Naime, Morris Albwachs je razvio teoriju o tome da se sećanje konstruiše, da se sećanje homogenizuje, da ga, naravno, homogenizuju strukture moći i da su ovi mehanizmi za homogenizaciju sećanja daleko razvijeniji u modernim društvima nego u onima koji su im prethodila. I sad, teorije sećanja su brojne i različite, ali u osnovi se baziraju na tome da se sa jedne strane izdvaja individualno sećanje, a sa druge strane kolektivno sećanje. Dakle, kolektivno sećanje bi bilo ono sećanje koje se na neki način kreira od ozgo, kroz medije, kroz obrazovanje, a individualno sećanje bi bilo ono koje je na neki način lično i, kako kažu neke teorije, neposredovano. Polazište Ane Petrov, koje ona u stvari jako dobro argumentuje u ovoj knjizi, je da zapravo ne postoji sećanje koje nije posredovano. Da čak i kada govorimo o ličnim sećanjima, o individualnim sećanjima, ona su uvek isprepletana sa onim što se kolektivno konstruiše. Dakle, mi se uvek sećamo nečega iz sadašnjeg trenutka i naše sećanje na nešto danas ili u nekom drugom trenutku, pre dve godine ili za dve godine, nikada nije isto. Dakle, sećanje je uvek relativno i kolektivno sećanje i individualno sećanje se uvek nalaze u nekakvom relacionom odnosu. I to je jedna od bitnih stvari, jedna od bitnih teorijskih polazišta koja su obeležila ovu knjigu. Dalje, za
ovo istraživanje je takođe vrlo važno, teorija afekta i teorija tela. Dakle, Ana Petrov posmatra koncerte izvođača jugoslovenske muzike, dakle muzike koja je nastala u doba Jugoslavije, koja je nastala, dakle, za potrebe tadašnjeg jugoslovenskog društva, ali koja naprosto nije prestala da postoji onog trenutka kada je prestala da postoji Jugoslavija i koja je nastavila neki svoj samostalan, da tako kažem, komplikovaniji život. I posmatrajući ove kontekste, dakle, i u širem društvenom kontekstu, u kontekstu koji nije uvek bio naklonjen tim koncertima, Ana Petrov posmatra publiku. Publiku posmatra kao publiku u koncertnoj dvorani ili kao publiku u virtuelnom prostoru. Dakle, tu publiku u koncertnoj dvorani Ana Petrov posmatra kao kroz teoriju tela, kao materijalno telo. Ta publika nije homogena, ta publika je heterogena, ona je sačinjena od ljudi koji su različite starosne dobi, različitog roda, različitih interesovanja, ali, dakle, ta neheterogena publika će imati jedno zajedničko iskustvo, zajedno sa izvođačem. I sada, u stvari, na scenu stupa ono što mi se čini ključnim za ovu knjigu, a to je teorija afekta Sare Ahmed, koju uvodi Ana Petrov, a koja u stvari polazi od toga da nijedna emocija nije spontana i da se zapravo svaka emocija uspostavlja zajedno sa drugim ljudima i da zapravo emocije predstavljaju jedan potencijal koji formira zajednicu, u ovom slučaju publiku. I zapravo ako se mi i setimo načina na koji su se konstruisali ratni narativi i na koji su se homogenizovale zajednice oko mržnje ili nekih negativnih osjećanja, potpuno je jasno da u stvari zajednica može da se homogenizuje i oko nečeg pozitivnog. I u ovom slučaju u stvari Ana Petrov analizira na koji način se konstruiše, na primer, ljubav kao, znači, konstruiše se ljubav kao politička kategorija na koncertima Tereze Kesovije. Ili se na nekim drugim koncertima konstruiše kao univerzalna kategorija. Ili se konstruiše kao romantična ljubav na koncertima Doris Dragović. I tu je u stvari zaista primer tog koncerta Tereze Kesovije, uopšte njenog izvođenja, meni bio jako upečatljiv, pošto je ona zapravo njena izvođenja su uvek bila obojena snažnim emocijama i onda ona zapravo posle mnogo godina dolazi u Beograd, ona govori o ratnoj prošlosti, za razliku od Doris Dragović koja se uopšte tih tema ne dotiče, dakle govori o ratnoj prošlosti i onda kroz jedan emotivan nastup prilazi publici, peva i u stvari razmenjuje emocije sa publikom i konstruiše ljubav kroz koju se u stvari konstruiše i pomirenje. Meni je takođe bilo zanimljivo da Ana Petrov kroz svoj u stvari autoetnografski iskaz zapravo napisala i da je upravo ovaj koncert Tereze Kesovije bio nekako inspiracija za jedno ovakvo istraživanje. Dakle, metod kroz koju Ana Petrov radi je metod posmatranja sa učešćem. Istovremeno je autorka i istraživačica i na neki način objekat istraživanja. Dakle, ona učestvuje u događajima koje istražuje, a kada je to potrebno, ona se od njih distancira i to, rekla bih, veoma uspešno. Dakle, sama tema knjige je zapravo izuzetno kompleksna i odgovori koje nam Ana Petrov daje su nikad nisu jednoznačni. I zapravo kroz pitanja i odgovore na jedna pitanja autorka neprekidno postavlja neka druga pitanja, nadilazeći zapravo binarnu logiku i nadilazeći odgovore koji naprosto se svrstavaju na jednu ili na drugu stranu. I meni je ova knjiga bila jako zanimljiva za čitanje. Čini mi se da je uzbudljiva, da se čita lako, a pritom zapravo zaista predstavlja jednu vrlo slojevitu studiju, vrlo kompleksnu studiju jednog fenomena popularne kulture. I ono što sam shvatila i kroz čitanje i kroz razgovor sa autorkom je da je autorka uživala i u samim koncertima na koje voli da ide, da je uživala u samom istraživanju, da je uživala u pisanju knjige,
ja sam uživala u čitanju knjige i čini mi se ako bismo ovako iz malo šire perspektive primenili teoriju Sare Ahmed da je zapravo prenela to uživanje na čitaoce što ćete proveriti ako pročitate knjigu. Hvala. Ova knjiga je zaista veoma bitna i dragocena za jugoslovenski postjugoslovenski studije, jedan onako iz perspektive, evo sad kako bih, ako ja pokušavam sebe uvek da izmestim iz te mainstream historiografije, ali ako se postavimo, ajte, tu perspektivu zvanične historiografije, ona postjugoslovenske studije ne teško da ima mesta za istoričare još uvek zbog prosto metodologije historiografske nauke koja je prilično konvergentna i egzaktna i rigidna sama po sebi i zbog tih nedostupnosti i istorijskih tih primarnih istorijskih arhivskih izvora za taj period, to je još uvek, kako bih rekla, naša sadašnjost iz perspektive historiografije. Ne bih mogla prosto da smestim, vrlo malo knjiga bih mogla da smestim u ovaj koncept, ali kada bih, kažem, Aninu knjigu posmatrala, nju jednostavno posmatram kao sjajan doprinos istoriji kulture i društvenoj, socijalnoj istoriji, i, kako bih rekla, veliki i dobar pozitivan korektiv tim glavnim tokovima, historiografskim tokovima. Ja sam, eto, pokušala u nekoliko teza da smestim, da razumem kroz Aninu knjigu kako to muzika može da bude aktivna subjekt u stvaranju istorije, to jest, ili da pomogne ne da pomogne, nego da doprinese historiografiji i što boljem sklapanju tog mozaika prošlosti. Pa prvo je to, i u tome Ana isto piše u zaključnom delu teksta, ona je svakako muzika, veliko vrednost muzike je to njeno nematerijalno nasleđe, ona stvara nematerijalno nasleđe i u slovenske kulture. Definitivno i ona muzikom nam, uz pomoć muzike, uz pomoć i delimično i književnosti, ali muzike svakako, imamo taj neki kontinuitet, jugoslovenski kontinuitet, jugoslovensku kulturu, zajednički jugoslovenski prostor koji ne prestaje i ne umire nestajanjem države. Ana se time bavi. I na jedan način su u Jugoslaviji te pesme razumevane na druge, potpuno druga emocija i drugi kontekst naravno stvara ovo postjugoslovensko vreme. Tako da i to zanimljivo i na taj način je kako bi rekli, iskoristljiva muzika u toj nekoj eventualno historiografskoj perspektivi. Muzika takođe, to se meni dopalo, to što Ana sjajno je naznačila, da ona dozvoljava i da proizvodi sećanja koja nam pomažu u prevazilaženju, može da bude prilično terapeutsko dejstvo muzike, u prevazilaženju raznih trauma. Muzika je kao eskapizam, kao pomirenje, kao lečenje traumatskih nekih sećanja iz prošlosti ili doživlja iz prošlosti, ima i katarizično dejstvo. Ja sam razmišljala, pošto ti tamo, čini mi se, pri kraju kažeš to samo muzika može, zašto, na primjer, ne i književnost može, ali onda sam shvatila zapravo književnost je duboko individualna i doživlja je individualna. Lakše se prenosi muzika. Da, prosto nije kolektivna. I ne može da ima to katarzično iskustvo, jer muzika je kako individualna, tako i ima taj kolektivan karakter i to Ana jako sjajno opisuje i objašnjava tim, kako je Lada rekla, autoetnografskim metodom, ja bih rekla, ne znam, empirijskim tim delom i iskustvenim posmatranjima na koncertima, ali takođe mi se dopada što se ona nije zaustavila metodološki samo na tom, na toj komponenti, već ona je zaista ima veliku, iza sebe veliki rad na građi, na periodici, na raznim komentarima i forumima na kojima su se razvijale debate oko dolazaka ovih tada kontroverznih umetnika u Srbiju i nastupa u Srbiju. Zatim, ono što je meni veoma interesantno i što ja onako lično volim i ja da koristim, to su razgovori sa ljudima, intervjuju sa ljudima i meni prilično simpatično negde na početku teksta o Tereziji Kesoviji, jedna fusnota, možda sam pogrešno shvatila, ali čini mi se da je to neki mlada osoba koja je nije rekla svojima, koja se romila ili lomio oko toga da li treba da ide na koncert Tereze Kesovije, zašto da, nešto ne, ali čini mi se da je to neko ko je rođen u vreme
post-jugoslovensko vreme i nema nikakvu emotivnu težinu, ni zemlja, niti Tereza Kesovija u tom smislu za njega, niti njene izjave, prosto je to neko kome se sviđa muzika kao takva, a kontekst i u mikrosredini, u makrosredini oko njega sve, ili nje govori sve protiv i mislim da je to neko jedno zbunjeno biće. U čemu je problem, zašto da ne ode, mi onda je odlučila ili odlučio da ode na koncert, ali da ne kaže nikome, to je onako bila tajna, rizik. Tajni, to je zanimljivo i to u mnogome, prosto daje dinamiku i tekstu i uvek daje dinamiku, te neke lične priče meni su uvek interesantne. Evo šta još, da se nadovežem na tu pomoću ličnih tih sećanja, mi stvaramo zapravo mikronarative, možemo stvariti mikronarative i te mikroistorije, emotivne lične istorije koje se u zvaničnoj historiografiji vrlo često podcenjuju i baš zbog onoga što je Lada govorila, zbog problematičnosti sećanja i te naknadne konstrukcije i naknadnih upliva društva i moći u naša, jel te, sećanja. Obično se taj metod narativne istorije u historiografiji smatra za najmanje relevantan i pouzdan. Međutim, ja nikada ne slažem se sa time i neću se nikada ni složiti. Takva vrste i kroz muziku, ali uopšte kroz razgovore sa ljudima, u mnogome obogaćuju historiografske sinteze i humanizuju naše tekstove i humanizuju pristup i gledanje na određene procese, istorijske procese koji mogu izgledati bez tih, kako bih rekla, živih i životnih intervencija, prilično sterilno i prilično lišenih svake vrste emocija, to nije život, niti je i jedan istorijski proces i niti jedan događaj može i sme da se posmatra tako. I u tom smislu je Anina knjiga i te mikronarativni, mikroistorije su veliki, dragocen doprinos i korektiv mogu biti nekom budućem historiografskom istraživanju o periodu, post-jugoslovenskom periodu. I evo samo na kraju, ono što mene inače zanima i obično okupira, to je taj rodni aspekt koji Ana je sjajno prikazala kroz transformaciju Doris Dragović i da se ona prosto od jedne, ona se transformisala i u vernicu i u ono što bi bio 19. veku, zaista ta repatriarhalizacija društva koja se desila u svim bivšim jugoslovenskim zemljama i u tom, na čitavom post-jugoslovenskom prozoru po raspadu socijalističke Jugoslavije se sjajno vidi na ovom primjeru, na primjeru Doris Dragović, na njenoj toj transformaciji u smernu ženu, vernicu, majku, rodoljubku, veliku patriotkinju, bespogovornu patriotkinju, i to mi se, koliko god ja se ne slagala i ne bila srećna sa tim, ali mi se dopada prosto da se vidi kako se to, kako je Ceca Raznatović bila, jel, tu u Srbiji, tako Doris Dragović je bila u Hrvatskoj. I još jedna, na primjer, stvar što se tiče te rodne komponente, mi se čini interesantnom reakcije Beograđana na primjer, dolaze Doris Dragović i Dina Merlina u Beograd. Potpuno su različite. Što se tiče, za koncert Dina Merlina su bile ogromne mere obezbeđenja, tu više nisu bile pojedinačne nastupi, neslaganje, nezadovoljstva i pozivanje na bojkot, već su tu bile organizovane grupe desničarske koje su pretile, i to je pod zaista punom, Ana to i opisuje i njeno lično iskustvo kad je išlo na koncert, kako je to izgledalo, zaista ogromno obezbeđenje je bilo tu. Dino Merlin je bio učesnik rata u 90-ih, ali Doris Dragović je zaista u mnogome na sličan način participirala u svojoj zemlji, u tom, kako bih rekla, desničarskom diskursu, koliko i Dino Merlin. Nije bilo u hrvatskoj vojsci aktivnih žena borkinja, pa da sad kažemo, bilo je masovno, ona nije to bila. Ne, ona je na način na koji je mogla, žena mogla da bude aktivna, ona je maksimalno bila aktiva, kao što je i Dino Merlin mogao da bude vojnik, pa je bio vojnik, ali njoj se to, ja mislim, čak ne nije oprašeno, nego prosto mesto žene je u društvu objektivizovano, zanemareno. Njena moć nije i ovako i onako velika, pa nije bitno. A njegova moć, zato što je on, jel te, muško, zato što ima tu veliki taj maskulinizovani potencijal, je velika, i ono što je on radio, ja zaista se ne određujem vrednost, je strašnije. I za mene je to tužno i porazno.
kao žene, zato što se njoj, ne da joj se oprašta, ne, nego prosto nije bitno. Nema veze. Kada govori o koncertima i o Doris Dragović i Tereze Kesovije, ona govori o porukama ljubavi na različite načine. Naprimjer, kod njihovi koncert Ana govori o prenošenju ljubavi i tematici i ljubavi kao nekom, kako bi rekla, zajedničkom imenitelju, onom što spaja i daje energiju i publike i umetnice na različite načine. A dok kod Dina Merlina ti kažeš da je on više je to bio neki junostalgičan koncert, ali na ne način, ne na neki nadnacionalni, on je to stavio na nadnacionalni nivo i više je insistirao na zajedništvu, na zajedničkom kulturnom prostoru, na zajedničkom jeziku koji nas spaja, na onome što nas spaja. I tu mi se negde čini da si opet se potvrđuje taj stereotipni koncept onoga šta se očekuje od žene, a šta se očekuje od muškarca. Od žene se očekuje da bude, jel te, nežna, topla i da govori o ljubavi. Brane si ljubav od muškarca, pa može, ali je ovo nekako i prikladnije, jel te, da on na neki drugi način pomiri i pomiritelje među narodima. I eto, opet da kažem, Anina knjiga je sjajna i sjajna, veoma interesantna, dinamična, lako čitljiva i na, može biti, je jedan veoma značajan doprinos studijama, postjugoslovenskim studijama. I završila bih samo, meni se veoma dopao citat sa nekog internet sajta gde je jedan Sarajlija ili Sarajlika ovako kaže, zaključuje, uvijek će nas spajati umjetnost i ljudskost jedine zdrave stvari u bolestom svijetu. Znači, to je negde poruka ove knjige. Hvala. Dobro večer svima. Prvo da čestitam autorki na zanimljivoj zaista knjizi. Ja sam malo pre i rekao da sam ja u stvari neka vrsta tog živog sećanja i svedoka koji u mnogo čemu od ovoga što se zove jugoslovenska pop i rock muzika, pa i ako hoćete i narodna i folk muzika, direktno učestvovao, mnoge stvari sam i napravio. Tako da, evo, ova knjiga me podstakla na taj jedan lament o tom vremenu, jer knjiga postavlja mnogo pitanja na koje može da se kaže iz ove perspektive i da ili ne. Ali u odnosu na ovo što su prethodne sagovornice rekle, ja ću da krenem iz potpuno drugoga ugla, da vam približim kontekst ove priče koju ste sada čuli, da ne bih ponavljao sve to zajedno. Sa Terezom sam snimao pre 6 meseci u studiju ovde u Beogradu. Izgrlili smo se, izljubili smo se, jer je znam preko 40 godina. Doris Dragović je bila predivna devojka iz Splita, kako samo Splićanke umeju da budu divne, ali ona je nestala, ona nije trajala 50 godina. I Merlin je u stvari proizvod postjugoslovenske realnosti u tom biznisu koji se zove show biznis. I ja krećem sad, znači, iz tog ugla da vam osvetlim kontekst u kome se ova priča kasnije kao neki epilog odvija. A taj, da kažemo, tagline je sledeći. Kaže Večernji list, Tereza nakon nastupa u Beogradu. A u ovoj knjizi jako interesantan spisak izvora, to treba pređete, koje je koristila autorka na internetu. Sam po sebi on je štivo. Kad čitate, to je jedan geštalt, prosto vi možete da sakupljate te indikacije o tome šta se desilo i šta se dešava. Tereza nakon nastupa u Beogradu kaže Večernji list, znači zagrebački tabloid. Ona kaže, kako mi mogu vikati da sam prodana duša, znak pitanja, i ja moram raditi da bih imala od čega živeti. Znači, moj pristup je pristup ekonomski. Znači, pop i rock u Jugoslaviji je bila ozbiljna industrija zabave. Znači, tržišni aspekt te muzike je bio izuzetno interesantan sa mnogo stanovišta. Zašto? Zato što je to jedna industrija koja je u stvari najmanje bila doktrinarna i koja je najmanje bila vezana sa samoupravni socijalistički sistem, a još manje za partijski upravljene neke, da kažemo, sfere stvaralaštva. Uz sport, to je prva industrija koja je van organizovanih društvenih struktura uspela da okupi ogromnu masu sveta na stadionima, na ulicama, gde god. Kad Brega kaže hajdučka česma, 40.000 ljudi dođe mimo partijske organizacije. Znači, vi imate jedan subverzivni efekat koji se na očigled
države stvara i koji raste i buja kao jedna ozbiljna, ozbiljna plima i koja u stvari, u suštini ima biznis kao motivaciju. Pre nekoliko dana održana tri koncerta u ovoj areni u Beogradu Gorana Bregovića su otprilike 1,5 miliona eura u biznisu za tri večeri. Isto tako je bilo i 80-ih godina na velikim događajima. Ja sam pre nekoliko godina Čolu, Merlina i Bregu snimao u Budvi na zajedničkom koncertu. Možete da mislite zadovoljstvo publike, a možete da zamislite i zadovoljstvo njih trojice kad su otišli kući sa svako sa po 20.000 eura. Znači, tu postoji jedan mehanizam koji je potpuno prirodan. Znači, ta generacija kojoj ja pripadam je shvatila slabosti sistema, odnosno mogućnosti kroz koje možda se prođe u jednu drugu, u drugu sferu u kojoj sistem faktički biva nemoćan i paralizovan. I mi smo prolazili tu da kad se to spojilo sa masovnim elektronskim medijima kao što je televizija i radio, a u ovom prvom sam ja dosta učestvovao, kad smo mi spojili tu energiju rock and pop muzike, pa kasnije i ove autentične etno muzike, sa televizijom, tad je stvar bila nezaustavljiva. Ona je do te mere nezaustavljiva da vi danas, odnosno od prvog momenta kada smo mi, recimo, se kao Srbija pojavili ponovo na Eurosongu, to je bila, čini mi se, neka 2006. godina, posle onog što su nas izopštili 12 godina, ja sam vodio Željka Joksimovića tamo u Istanbulu da bude drugi. Bio je drugi zato što su braća Jugosloveni davali svi po 12 bodova. Ničim izazvano, ni ih terala ni partija, ni ustaška organizacija, ni Beli orlovi, niko ih nije terao da jedni druge časte sa po 12 bodova. Znači, vi imate taj jedan dugoročni efekat jedne generacije strahovito kreativnih i kvalitetnih stvaralaca koji istovremeno promišljaju subverziju na jednom ozbiljnom poslovnom nivou, koji prevazilazi i koji dokazuje da je u socijalizmu ta industrija bila žilava, možda najžilavija, možda još jedino filmska, iako kod nas filmska nikad nije bila industrija nego zanat. U ratu je bila žilava, do te mere da je ova morala se transformiš u ustašku majku, a posle rata takođe žilava, do te mere da generiše taj jedan efekat u stvari ponovnog nekog združivanja, jer u stvari radi na talasnoj dužini koji samo takvi umetnici i takvi, da kažemo, industrijski manipulatori mogu da osete. Jer Dino Merlin, ovde lepo saznamo, komponuje Ceci tu njenu ikoničku pesmu Moj Beograd. Pazite. I to ima neverovatnih podataka koji su ovako prosto i anegdotske istovremeno su i zapanjujući. Ali ta industrija je pravila još u socijalizmu od ličnosti zvezde. I to je čitav jedan mehanizam koji u prostoj definiciji kaže zvezda je onaj za koga narod dobrovoljno zavlači ruku u džep i daje pare da ga vidi ili da ga kupi. Što više ljudi, to veća zvezda. I mi smo tad već u tom sistemu pravili te velike zvezde, od kojih je možda najveća Zdravko Čolić, ikad bila, u poređenju sa Brenom mrtva trka. Znači, mi smo te zvezde pravili upravo da bi i trajale i da bi mudro ostvarivale taj kontinuitet i održale industriju u životu. Održale ju u životu. Jer niko od nas, verujte, nije sanjao da bi poželao krvoproliće koje se desilo. Pa ne verujem ni Doris Dragović, jer je dobro poznajem. Ali su okolnosti nametnule svu tu mimikriju i to da bi se održali, kao što kaže Tereza, moram da od nečega živim, pa idem i u Beograd da radim, da bi taj, kako ga kažem, organski instinkt za opstajanjem nekako progurao u tu dalju fazu za koju smo svi znali da
jednom mora da dođe. Tako da u tom smislu ima još jedan zanimljiv fenomen koji hteo bih da vas upoznam sa njim i neću onda mnogo dugo, jeste to su festivali koji su faktički po slomu Jugoslavije mudro i strateški se preselili u Crnu Goru, jedan u Herceg Novi, drugi u Budvu. Oba sam režirao preko 10 godina. Znači, ovaj u Herceg Novom je producirao i glavni gazda bio kum Mila Đukanovića, a čovek iz Senke, njegov rođeni brat. Šta je bila ideja? Ideja je bila da oni u Herceg Novom prave mikro Jugoslaviju. I vi ste u sred rata, mi govorimo 98. 99. ili pri kraju, vi imate Slovence, Makedonce, Hrvate, Bosanci, celu Jugoslaviju koja peva Sunčanim skalama. Znači, Milova strategija je bila ta da stvarajući ponovo Jugoslaviju odvoji Crnu Goru. I to mu je, kao što vidite, i uspelo. Znači, Doris Dragović je žrtva upravo te strategije, jer ona prva povukla da dođe iz Hrvatske na taj festival. I Hrvatska je posle više nije prihvatila. Jer se, ona je žrtveno jagnje. A Aco, brat Milov, je nagovorio da dođe, ona je došla, uzela je kintu i vratila se kao bivša. A Tereza imala dovoljno snage i strpljenja da sačeka dodatnih 10 godina, 15, pa da dođe i da se vrati kao i da izjavi ovo što izjavlja. Tako da u celom tom mehanizmu, ja govorim vrlo i otvoreno, možda malo i neukusno, ali u tom celom mehanizmu postoji taj drajv za životom, za opstankom. Kroz pesmu. I dragi, kaže kolega ovde, za kapitalizmom. Jeste, ne, u stvari za dobrim životom. Narod kaže, ko peva zlo, ne misli. I ti su ljudi to uspeli da izvedu kroz pesmu, što je prosto neverovatno. Iako je naravno to dubiozna rečenica, ali tako uopšte ne stoji i tako dalje. Ali generalno to je jedan dokaz o jednoj neverovatnoj želji za preživljavanjem, opstankom i dobrim životom, koja se faktički prenosi svojim kvalitetom na istu tu publiku o kojoj je bilo reči, koja čini tu trijadu, je li tako, autor, medij, publika, bez koje ništa ne bi moglo da bude celo i završeno. Tako da sam ja želeo večeras da vam kažem o tom drugom delu, koji nije publika, a koji opet jeste sastavni deo ovog fenomena i on je taj koji je ovde u ovoj knjizi vrlo, vrlo zanimljivo, taj element opisan. I vi imate to što je koleginica spomenula, vi imate pevanje na tom generičkom srpsko-hrvatskom, bosansko-crnogorskom jeziku, do te mere unificirajuće za jedan osjećaj zajedništva, da su i Slovenci na tim festivalima naravno pevali na srpsko-hrvatskom jeziku, pa i Makedonci. Pa se tako ispostavilo da ta opet industrijska mašina proizvodi nove i nove kvalitete i nove zvezde, kao što je pokojni Toše Proeski, koji je takođe otkriven na upravo tom festivalu i postao velika zvezda zahvaljujući upravo tom pakovanju o kojem vam pričam, industrijskom pakovanju za masovnu kulturu. Ali to je bio anđeo, prosto fenomenalno, genijalno, nadareno dete. On kad je prvi put tamo došao i zapio, to je bio tajac u sami. Ljudi su mogli veruju kako je to božanstveno biće. I vidite, znači vi kroz taj sistem ozbiljne, oštre komercijalizacije dolazite do ozbiljnog kvaliteta. Jer u suštini samo ozbiljan kvalitet može toliko da traje. I sad mi dolazimo na teren. Kvalitet, kad bi mogao da se izmerio, bi bio kvantitet. I zato je teško govoriti o tome zašto Doris Dragović ne, zašto Tereza da, zašto Merlin ne, zašto ovaj da, i tako dalje, i tako dalje. Znači, možemo da sameravamo nekim drugim parametrima, ali ja tvrdim da je suština u tom nekom kvalitetu koji se zaista nalazi u svakoj toj individualnoj ličnosti koju mi prepoznajemo kao
kao zvezdu. Tako da, eto, to je jedno malo sećanje, jedno hodajuće sećanje iz jednog vremena koje je stvaralo platformu za ova post-jugoslovenska dešavanja i za neke nove epizode koje će tvoriti neka nova sećanja. I ja sam rekao koleginici, sigurno je da će, kao što je danas zaboravljen ovaj datum 29. novembar, verovatno s pravom, tako će i ove priče biti zaboravljene na ovom nivou, a ove mlade generacije će interpretirati ta sećanja na jednom potpuno novom nivou i dovoditi te neke fenomene u vezu na način na koji nisu bili ranije nikad ni viđeni ni doživljeni, a možda čak u stvarnosti niti postojali. Tako da ćemo mi na kraju dobiti jednu totalno virtuelnu sliku o tome, a ta slika će biti uvek praćena muzikom Jugoslavije. Tako da je to ta, kao što je rečeno, nematerijalna vrednost, rođena iz čistog materializma. U tom smislu, ovakve knjige zaista daju ovako, vidite, inspiraciju da se raspričate. Pa ćete me izviniti što sam se ja malo raspričao, ali eto, hvala vam na toj pažnji koju ste mi ukazali. Dobro veče. Evo, samo još ja nekoliko reči pre glavne zvezde. Dakle, dobro veče svima i što bi se reklo današnjim žargonom, srećan dan Republike svima koji slave. Hvala. Takođe. Pokušat ću da izbegnem, naravno, ono što su moji prethodnici i prethodnice već spominjali, da se ne ponavljamo, nego da se skoncentrišemo možda na još neke aspekte ove knjige koji do sada možda nisu bili u fokusu. Meni je, čitajući je, zapravo bilo najinteresantnije, izdvojio sam jedan izraz koji Ana na dva, tri mesta u knjizi koristi, a to je političke implikacije uživanja. Mislim da je to strašno bitno. Dakle, ti ljudi koji su odlazili na ove koncerte, koji su u fokusu ove knjige, ali i ne samo te koncerte, jer oni su tu case studies, ali uopšte ljudi koji na bilo koji način kao slušaoci, bilo odlaženjem na koncerte, bilo slušanjem kod kuće, kupovanjem diskova, slušanjem radija i tako dalje, učestvuju u konzumiranju te muzike, jel, ako smijem tako banalno da kažem, zapravo na neki način ispada, čine jednu vrstu transgresije. Podsjetilo me to, mislim da sam to, morat ću da proverim tačno taj citat, mislim da sam ga pročitao kod Žižeka, da ga je on zapravo, da je on citirao zapravo onog svog dosadnog gurua Lakana, a to je, kaže, ljubomora je zavist zbog tuđeg užitka. E, meni se čini da su te polemike koje su nastajale oko toga trebali ići na koncerte tih nekih zlih Hrvata, muslimana i tako dalje, pogotovo ako se radi o pojedincima i pojedinkama koji su nekad nešto rekli ili učinili što nije po volji i ukusu većine ovde sa razlogom ili bez razloga, to je sad dosta zavisi od slučaja do slučaja. Zapravo na neki način, kad vidite to, šta se zamera tim ljudima koji recimo razmišljaju o odlasku na takve koncerte, šta se zamera to njihovoj publici, jeste zapravo to. Oni kojim to zameraju, oni im zameraju na užitku, na tome da su oni voljni, spremni i sposobni da uživaju u nekakvoj muzici, zanemarujući navodno ono što ne sme da se zanemari. A to je činjenica A, porekla te osobe ili tih osoba koje sviraju i pevaju, B, bivšeg ili sadašnjeg ili navodnog ili stvarnog ideološkog prtljaga koji ta osobe sa sobom nose i donose sad u Beograd na koncert i tako dalje. Dakle, ta vrsta preventivnog prekora zbog prestupa, vi možete da je posmatrate na onaj isti način na koji, recimo,
homofobi osuđuju homoseksualce, lezbeke i tako dalje. Vi kad slušate njih i kad to malo krenu da ekspliciraju, vi zapravo otkrijete da njima smeta što je to nekakav samo smrhoviti užitak, tu nema reprodukcije, jeli, i tako dalje. Pa na neki način me to podsjetilo i na ovo. Dakle, njih užasno iritira sama činjenica da je neko toliko sebičan, da je u stanju, čak neki to direktno i kažu, kao zanemaruješ žrtve, zanemaruješ istorijsko sećanje. Dakle, na neki način može se reći da oni koji odlaze na takve koncerte ispada da čine nešto strašno subvertivno. Što je meni, by the way, užasno zabavno i to je jedina kolateralna korist od raspada Jugoslavije i svega ona užasnog što se desilo, da je, recimo, čak i Tereza Kesovija danas može da se smesti u jedan subverzivan koncert. To je zaista neverovatno. Mislim, šta istorija sa sobom donosi? Dakle, oni na neki način bivaju učesnici nečega subverzivnog, jednog prestupa, jedne transgresije. Šta više, ako stvar samo malo zaoštrimo, može se reći da se oni simbolički, i to je ono što im se zamera, oni se simbolički ispisuju iz tog kolektivnog tela nacije. Nacije koja pamti, a pamti jednako je zlo pamti. Dakle, nacije koja ima doživotno biti ljuta i uvređena na određene osobe, pa u nekom širem smislu i na određene kolektivitete. I da jednostavno te osobe i ti kolektiviteti treba da budu što manje prisutni, što manje vidljivi i da jednostavno, ako moraju tu i tamo da prominu ovim krajevima, da bi bilo najbolje da se ni na koji način ne vidi da ih mi, ne daj Bože, volimo i da mi, ne daj Bože, dobrovoljno i čak sa užitkom slušamo njihovu muziku, gledamo njihove filmove, predstave, čitamo njihove knjige i tako dalje. Naravno, sve se to odnosi i na obrnut pravac, jel te, u geografskom smislu, ali Anina knjiga je iz razumljivih razloga skoncentrisana pre svega na Beograd i na Srbiju. Dakle, mislim da je od mnogih aspekata ove knjige, o kojima su ostalom govorili koleginice i kolege, da je onaj koji je meni možda bio najinteresantniji. To je ta transgresija, to je taj prestup. Prvo, prestup dolaska tih ljudi da ovde pevaju i sviraju, a onda, još paradoksalnije, prestup odlaska na koncert u svojstvu publike koja, eto, dobrovoljno, jel te, po tom sistemu koje Stanko spominjao, dobrovoljno dolazi i daje svoje pare da gleda te zlikovce. To je zapravo, Ana navodi, koja je, kao što je rečeno, ona je bila na tim koncertima i posmatrala je to iz ugla publike i razgovarala je sa ljudima i tako dalje i primećivala je i neke epifenomene oko tih koncerata, recimo povećano obezbeđenje. Dakle, od toga je napravljena jedna vrsta bezbednostnog problema. Dakle, ima nečega bizarnog kada vi za koncert nekakve najmainstreamnije moguće mainstream pop muzike, koja je uopšte zamisliva, da je tretirate kao jedan događaj strašno velikog i rizičnog političkog naboja i velikog bezbednostnog rizika, ali to zaista jeste tako i to takođe pokazuje jednu patologiju koju Ana dobro zapravo uočava i hvata i raščlanjuje u ovoj knjizi. Ja vam mogu na te njene primere navesti primer iz mog iskustva, recimo, 1998. godine sam putovao na taj čuveni prvi Balaševićev posleratni koncert u Sarajevu u Skenderiji i to je isto bilo, to je bilo kao da dolazi, kao da je samit državnika, ne znam, najrazvijenijih zemalja, pa sad šta će biti i tako dalje, pa opre, pa snajperisti, pa policija, pa vojska, pa UNPROFOR, pa čudesa. Ja sam bio u prvom autobusu, takozvanom novinarskom autobusu, pa sam zajedno sa jednom jako ambicioznom koleginicom koja uvek voli da bude negde u backstage-u, onda sam s njom seo u nekakav UNPROFOR-ov džip i onda smo došli praktično zajedno sa Balaševićem i njegovim bendom i zajedno sa njima smo ušli u backstage Skenderije. Dakle, ulazimo bend, dva, tri UNPROFOR-ca i ja. Obezbeđenje pretražuje doslovno sve. Dakle, čak i bend, basistu, pijanistu. Samo Balaševića lično nisu pretresli. Dakle, bezbednostna procena je bila da samo Đorđe Balašević pouzdano neće ugroziti Đorđa Balaševića. Svi drugi su bili sumnjivi. Njegov basista je bio sumnjiv. Caki Kravić. Svi su. Dakle, to je do te mere je zapravo išlo i to pokazuje koliko su te stvari zapravo negde bile
daleko otišle. Naravno, ovo je sad vreme skoro 20 godina kasnije i stvari nisu više tako zaoštrene, ali zapravo u nekom simboličkom smislu i te kako su i dalje tu negde zaošijane i to je nešto što je u ostalom i u zaključku, u zaključnom poglavlju, Ana piše kako zapravo su te stvari i dalje, kao da je, dakle, u tom smislu je, dakle, Jugoslavija sa svim svojim plusevima i minusima koje u svesti ljudi i jugoslovenska muzika i tako dalje, jugoslovenska pop kultura, sa svim plusevima i minusima koje u svesti ljudi ona sobom donosi, i dalje je strašno živa i izaziva velike kontroverze i burne emocije i reakcije svih vrsta u koje se učitava političko, etičko, etničko i šta god hoćete, što je na neki način sigurno nešto što u životu nisu sanjali neki u svojim mlađim danima ljudi kao Tereza Kesovija ili Doris Dragović ili Dino Merlin da će im se desiti, ali eto i to da im se to ipak desilo, a onda i svima nama sa njima je pokazatelj samo koliko je svet, što bi rekao Šekspir, koliko je svet izašao iz zgloba. Hvala. Hvala puno svima. Vidite, ovako sam ja napisala knjigu. Pitate ljude zašto slušaju određenu muziku iz perioda Jugoslavije i svako ima neku svoju priču. Ja se zahvaljujem svim govornicima, upravo sve ove perspektive se mogu naći zaista u knjizi i politike sećanja, i politike tržišta, i politike ljubavi. Ono što meni preostaje da kažem jeste zapravo da iskoristim ovu retku priliku da vam obrazložim otkud ova tema, otkud ova knjiga i kako je sve to, kako se razvijala ta priča i to istraživanje. Krenut ću od činjenice da sam u toku 90-ih godina upravo kao aktivna članica ove priče o kojoj je Stanko govorio, na Crnogorskom primorju kupovala uredno neka piratska izdanja hrvatskih izvođača, slušala najnormalnije tu zapravo jugoslovensku muziku, kao da se Jugoslavija nije raspadala, pratila sam ove festivale jer su mi bili logični naslednici festivala na kojima sam odrasla, a to su prvenstveno je bio Split. I kada se donekle uspostavila neka iole moguća situacija za odlazak u nekadašnje Jugoslovenske republike, ja sam to redovno činila. Znači, ja sam bila u svim delovima nekadašnje Jugoslavije bez ikakvog straha, bez ikakve pompe. Imam puno prijatelja u svim delovima Jugoslavije, a nekoliko puta sam bila namenski samo na koncerte. Jedan od problematičnih izvođača, koji inače je jedan od retkih koji je održao reči nikada nije došao u Srbiju nakon raspada Jugoslavije, je Olerev Dragojević, na čije sam ja koncerte odlazila u Zagrebu i Ljubljani. I tako, dakle, u prethodnih 20 godina ja sam očigledno radila mnogo nekih stvari koje su imale ozbiljne političke implikacije, da ja toga nisam bila svesna. Postala sam svesna zaista na tom koncertu okidaču mog istraživanja, koncertu Tereze Kesovije, kada sam jako brzo shvatila da to nije samo muzički događaj, da nisam otišla spontano zato što volim tu muziku, nego da zaista izbor, da čin slušanja muzike je ujedno jedan politički čin i govori mnogo o nama, o našoj jugoslovenskoj prošlosti ili nekim drugim prošlostima, da li je to ratna, i da u stvari mi upravo uživanjem u muzici, konzumacijom muzike, mi imamo, dakle, ozbiljne političke implikacije koje, naravno, ja kao istraživačica, šta ću drugo da radim nego da proučim i napišem knjigu o tome. Ono što je ostalo nedorečeno kod svih govornika jeste zapravo zašto ova tri muzičara i šta sad s tom ljubavlju, otkud ta ljubav, mislim da je to publici ostalo nejasno. Ovi izvođači, dakle, Tereza Kesovija, Doris Dragović i Dino Merlin su jedni od problematičnih izvođača koji su nakon rata tvrdili da nikada više neće pevati u Srbiji, a onda su se predomislili.
a usled dovoljne medijske pažnje u toku prethodnih 20 godina, očigledno je zapamćeno u javnoj sferi šta su oni navodno govorili, stvarno govorili ili šta su činili u toku 90. godina, da su ti koncerti postali, kao što je Teofil istakao, često događaji od visokog rizika ili pak događaji nabijeni emocijama, nabijeni jugonostalgijom. Ono što je meni bio okidač na koncertu Tereze Kesovije jeste što sam ja postala svesna da se ja sećam Jugoslavije mnogo više nego što mi je ranije to bilo jasno. Da se možda nadovežem eto i na današnji dan, 29. novembar, s obzirom na to da sam 82. godište, ja sam poslednja generacija koja je stupila u pionire. Ja sam generacija koja je u prvom razredu učila srpsko-hrvatski i ja sam zapamtila da je to moj maternji jezik. I sećam se da mi je bilo jako čudno kada je negde u drugom ili trećem razredu moralo da se skine ovo hrvatski. Meni to nekako nikako nije išlo, kako sad nije srpsko-hrvatski, nego je srpski. I meni je do dan danas ostalo to neka nedorečenost ako ja treba da doživljavam neku od Republika Jugoslavije svojim inostranstvom. Takođe sam se setila da sam na časovima geografije, usled činjenice da nismo imali novu mapu Jugoslavije koja se nekako ubrzano raspadala, jednog dana rešili da pocepamo mapu SFRJ i onda je ta polovina bila eto naša nova država. Isto je ostalo u sećanju meni kao neka nelagodnost koju sam imala uvek kada sam prelazila granice, čak i sa vizom u pasošu, znači ta neko neprihvatanje u stvari granice jer prelazim na teritoriju na koji se govori isti jezik, na koji se sluša ista muzika, prosto deli nas, kako to Vjekoslav Perica istakao, jedno povijesno iskustvo. Dakle, to je jedan deo ove moje autoetnografske priče. Otkud Jugoslavija? Dakle, povampirila mi se i postala mi je jako bitna. I ono što je Ivana pomenula, mnogi teoretičari koji se bave Jugoslavijom zabeležili su da se o ovoj državi često govori kao o pokojnoj, mrtvoj ili da se govori o smrti Jugoslavije. I pošto sam ja počela da istražujem ovu temu na brojnim međunarodnim konferencijama, ja sam najčešće zapravo izlagala na engleskom jeziku i jedno vreme sam mi bilo jako zgodno da koristim engleski termin afterlife. I počevši da pišem ovu knjigu, ja kao da pogledam kako da prevedem taj afterlife, meni rečnici izbacuju zagrobni život. Na što sam ja naravno, to smejući se, odbacila tu mogućnost, ali onda sam se posle pitala da li mi zaista govorimo o jednoj tvorevini koja je upravo uspred ovih okolnosti koje je Stanko jako dobro locirao, koji manje više predstavljaju negde sažetak mog silabusa ovaj kursa koji predajem na Fakultetu za medije i komunikacije, znači uspostavljeno tržište, razvoj industrije, ako hoćete, jedno polje koje omogućava razvoj jedne ozbiljne popularne kulture. Dakle, sada živimo u jednom periodu kada mi možemo da govorimo šta se dešava sa time što je stvoreno u periodu Jugoslavije. Jugoslavija više ne postoji, ali nije moglo sve da nestane isto onako brzo kao što je nestala Jugoslavija. Ja se takođe nadovezujem na reminiscencije Alvara Gere koji kaže da je pogrešno čak govoriti o bivšoj Jugoslaviji i razmislite, da li mi govorimo o bivšoj Habsburškoj monarhiji ili bivšim tako nekim mnogim državama koje su se menjale u istoriji. Mi jedino nekako sa Jugoslavijom imamo problem da izgovorimo tu reč i onda govorimo stara, nekadašnja, bivša, ova, ona i naravno jedno vreme usled revizionističkih istorija nismo je ni pominjali. To je ono što je Bregović jako dobro primetio, ja sam naravno bila na jednom od tih koncerata pre nedelju dana, a to je da je ostala ta reč Jugoslavija. Možda neko ne voli ni državu, ne voli ni sistem, ali kad kažemo pljuni i zapjevaj moja Jugoslavija, ima tu nečega. E pa nije to tako bilo sve vreme, to je Bregović opet prepoznao trenutak kada može to da kaže. Jedno vreme, kao što znate, i dan danas najčešće se koristi termin Zapadni Balkan ili region, regija, a ta Jugoslavija nekako se i dalje spotičemo na nju. Tako da je, na tu reč. Tako da je meni bilo bitno u ovoj knjizi da zaista kažem da je reč upravo o jednom proizvodu ovog tržišta koje je Stanko opisao,
koje je doveo do ovih političkih implikacija uživanja u postjugoslovenskom prostoru i da je to na kraju naraslo do ovoga što ste čuli od Ivane i Lade, a to je da je to jedna ozbiljna naučna tema, jedan problem za istraživanje. Zašto ova tri koncerta su bila bitna za koncept ljubavi? Tu je meni olakšala posao više puta spomenuta inspirativna Tereza Kesovija, koja je na preskonferenciji pred prvi koncert u Beogradu potpuno prenaglašeno, emotivno rekla: donosim ljubav, bit će suza. U Sava centru bila je u pravu. Na tom koncertu, prvom njenom povratničkom, ona je ušla, zastala, svi su u publici stali, među njima i ja. Opet šta se desilo, ja sam osetila jake emotivne reakcije i ono što me potpuno zbunilo i upravo je bio kidač za brojne problematizacije u stvari sećanja na Jugoslaviju. Ono što bih ja još dodala, to je da naravno, neminovno, ova knjiga donosi problematizaciju jugonostalgije. Jugonostalgija kao Jugoslavija jeste jedan, nema druge reči, škakljiv termin, problematičan termin, koji može imati različite konotacije. Ja se u teorijskom smislu nadovezujem na, rekla bih čak čitavu jednu, ne možda školu, ali jednu teorijsku orijentaciju koja prepoznaje u jugonostalgiji emancipatorski potencijal, odnosno potencijal za stvaranje nekih kolektiva nakon raspada Jugoslavije koji nisu samo pasivni, kao što se tvrdilo jedno vreme za jugonostalgiju, da su to neke stare generacije koje samo kukaju za prošlim vremenima i da ne mogu da prihvate period prelaska na kapitalizam i tako dalje. Dakle, teoretičari poput Mitje Velikonje, Tanje Petrović, Ane Hoffman smatraju da postoje neke prakse najčešće u popularnoj kulturi koje upravo sugerišu da mi možemo da se sećamo Jugoslavije na jedan neutralni način. Znači, ne moramo da pripadamo kultu, da poštujemo kult Tita, ne moramo biti titostalgični, ne moramo poštovati Dan Republike, ne moramo se zalagati za povratak socijalizma, ali možemo priznati da volimo muziku iz tog perioda i ići na koncerte priznajući da nas to može asocirati na Jugoslaviju ili ne. Ono što je meni istraživački bilo jako izazovno jeste što u okviru ove analize političkog uživanja, odnosno političkog potencijala u uživanju, našla sam se pred problemom zato što za razliku od otvorenih jugonostalgičara koji su slušajući muziku iz tog perioda govorili, prisećali se Jugoslavije, bio je dobar deo publike koji je tvrdio da slušaju dobru muziku, kvalitetnu muziku, ali bilo je onih koji su pokušali da se distanciraju, prosto da ne vide na sličan način na koji je to radila Doris Dragović, ne vide neku problematičnost sad u činu odlaska na koncert. Ja im nisam verovala. Kao sociološkinja ja sam naravno pokušala da utvrdim koji su to društveni konteksti oblikovali njihov stav, koji je naizgled apolitičan, ali zapravo i u tom činu neučestvovanja u političkim događajima mi opet možemo govoriti o nekoj političnosti konzumacije, političnosti uživanja, političnosti provođenja svakodnevice i tome slično. I na kraju bih htela da pomenem da je ova knjiga nastajala zaista u jednom postjugoslovenskom kontekstu koji je bio zahvalan za analizu zato što se kontinuirano pravi. To je meni bilo posebno zanimljivo. Dakle, ova knjiga ne govori o tome šta je Jugoslavija ili jugoslovenska muzika bila ili trebalo da bude, nego, ili šta su ovi izvođači govorili u toku ili radili u toku rata, nego zapravo kako mi danas reagujemo na taj celokupni kontekst. Dakle, to je mene interesovalo i ono što sam primetila jeste da se kontinuirano razvijaju ti diskursi o jugoslovenskoj muzici, što od strane samih izvođača, za koje je isto jako zabavno pratiti, u stvari kako oni prepoznaju trenutak kada nešto reći, kada nešto, koju pesmu izvoditi, kako praviti taj odabir repertoara.
I ono što mi je posebno bilo bitno jeste recepcija. Dakle, ja se zapravo fokusiram na publiku i analiziram šta je ta muzika konkretno na ovim koncertima značila i u tom smislu knjiga nije pretenciozna. Dakle, ona ne daje neke ključne odgovore o tome šta je jugoslovenska muzika danas ili jugonostalgija danas, nego kako su se neki kolektivi oblikovali upravo na tim specifičnim koncertima, vrlo konkretnim koncertima. Ja inače, dakle, mislim da nisam to pomenula, da je reč o tim povratničkim, ali dakle prvim koncertima koji su naravno bili udarni. Naravno da se oni i dalje dešavaju i da je sada već atmosfera splasnula, možda neke druge atmosfere nastaju, više ili manje emotivne, ali ova tri događaja su zaista bila fascinantna za analizu i uzimajući neki svoj vlastiti kontekst u kojem sam ja odrastala i završavala svoje obrazovanje i u kojem sam u stvari putovala u tom nekom jugoslovenskom, odnosno postjugoslovenskom prostoru, bilo mi je bitno da problematizujem vlastitu poziciju u kontekstu, dakle, jednog, u odnosu sa jednim jugoslovenskim proizvodom, znači sa tom muzikom koja je očigledno u mom slučaju poslužila kao neki čin brisanja postjugoslovenskih podela, kao neki okidač za brisanje postjugoslovenskih podela. Iskoristila bih još priliku, naravno, da se zahvalim svima, kao što ćete videti u knjizi, ogroman je broj ljudi koji mi je pomogao, jer je reč o jednoj analizi koju je jako teško raditi zato što nemate sve kako mi nekad volimo udobno istraživači da imamo u materijalu, u nekom možda arhivskom materijalu ili u literaturi. Ne, ja sam morala dakle da informacije dobijam od konkretnih učesnika i zaista su mi tu pomogli upravo te neke moje sfere Jugoslavije, odnosno prijatelji iz svih bivših jugoslovenskih republika koji su se sećali ko je kada prvi put negde nastupao i kakve je to reakcije izazvalo. I ja upravo navodim u uvodu jedan bitan pasus iz razgovora sa mojom koleginicom iz Zagreba u kojoj ona opisuje ovaj Balaševićev koncert kao koncert u kojem se osetilo dobro. U tom trenutku nije bilo jugonostalgije, Jugoslavija se raspada, nije došlo vreme za jugonostalgiju, ali se osetila neka povezanost. I to je mene vodilo u mom istraživanju i ja sam korak po korak zaista se povezivala sa ljudima koji su bili akteri u svemu tome. I dakle, završavam ovu knjigu, naravno, sa mnogim pitanjima i sa mnogim pokazateljima kako se zapravo ne može doći do nekih konačnih zaključaka. Ali ono do čega jesam došla u svom istraživanju jeste da su se na tim nekim mikronivoima desila neka pomeranja koja na makropolitičkoj sceni nisu realizovana. I to je nešto što sam zaista, sa čime završavam knjigu, a to je da u vreme kada su, recimo, srpsko-hrvatski odnosi, koliko je meni poznato, sve problematičniji, u koncertnim dvoranama se bez problema peva na Stradunu i Boston Behar probeharao. Merlin je čak čestitao dan državnosti Bosne i Hercegovine bez ikakvih problema u sred koncerta. Dakle, očigledno se na tim koncertima okupljaju neki ljudi koji funkcionišu uz pomoć slušanja te konkretne muzike i koji drugačije reaguju na neke makropolitičke narative. Naravno, kao što ste čuli i od govornika, knjiga može da se čita na nekoliko načina, otvara više perspektiva i u tom smislu zaista ja nisam, da tako kažem, ni na jednoj strani, nego otvaram mnoga pitanja i pokazujem kako je kompleksan čin slušanja muzike, za koji ćemo najčešće pomisliti da je tako neko neutralno, čisto, spontano uživanje. Dakle, ja tvrdim, nije mnogo toga u današnjem društvu mi saznajemo iz odlaska na koncert. Hvala vam. Htjela bih u stvari da
objavim da je ova knjiga na neki način rezultat jedne neformalne saradnje sa mojim kolegama i koleginicama koja je rezultirala osnivanjem Centra za jugoslovenske studije na Fakultetu za medije i komunikacije. Tim centrom želimo u stvari da upravo oformimo jednu mrežu ljudi koja će se baviti istraživački problemom nasleđa, mislim po znacima navode u smislu šta mi danas možemo uraditi sa tvorevinama jugoslovenske kulture, a da to dakle do sada nije bilo urađeno ili barem ne na tako sistematičan način, koji će u stvari okupiti istraživačice na jednom mestu i pokušati da sistematski u stvari problematizuju Jugoslaviju u najširem smislu značenja te reči danas. Hvala. Hvala. Hvala.